Zdravo, dragi jarčevi, ovo je vaš horoskop za septembar 2023. godine. Ono što je interesantno kada govorimo o septembru 2023. godine jeste da u prvoj polovini septembra imamo čak 6 retrogradnih planeta, a u drugoj polovini septembra imamo 5 retrogradnih planeta. Uobičajeno imamo nekoliko retrogradnih planeta tokom meseca, ali ovoliko retrogradnih planeta to je zaista neuobičajeno. To će na izvestan način uticati na sve nas, na određena polja, sve zavisnosti naravno od toga u kom smo horoskopskom znaku. Ja bih izdvojila od ovih retrogradnih planeta retrogradnu Veneru, koja je retrogradna do 4. septembra. Ona se odnosi na prihode, fizički izgled, zatim na emotivne odnose, ukoliko je bilo kako moguće, bilo kakve odluke u ovim oblastima, odložite za period posle 4. septembra. Ukoliko se pojavio neku novu u vašem životu i razmišljate o tome da li krenuti u vezu sa tom osobom, pa ukoliko se neko želi vratiti u vaš život od ranije ili smatrate da je potrebno da raskinete neku vezu, da nešto tu nije u redu, sačekajte period posle 4. septembra, možete malo drugačije da posmatrate stvari. Takođe, ukoliko ste razmišljali da kardinalno promenite svoj fizički izgled, da promenite boju kose ili nešto slično, šta god, znači sačekajte posle 4. septembra. Retrogradni Merkur je do 15. septembra. Merkur se odnosi između ostalog na prodaju, putovanja, ugovore. Izbjegavajte potpisivanje ugovora. Ukoliko je baš neophodno da potpišete ugovor do 15. septembra, konsultujte se sa nekim, neka još neko pročitate i ugovor da vidite da li je to zaista. Sve što je moguće, što je do vas, vi uradite. Merkur se odnosi na prodaju, takođe na vaše predstavljanje u određenoj situaciji. Naprimjer, odete, vi ste menadžer i predstavljate svoju firmu, znači da li ćete vi imati dobar nastup u tom trenutku. Takođe, Merkur se odnosi na javni nastup, na prenos informacija. Znači, može doći do nekih manjih problema ili odlaganja u ovim oblastima. Retrogradni Merkur se nalazi u vašoj devetoj kući. Deveta kuća se odnosi na visoko obrazovanje, učenje, marketing, neka putovanja u daleke zemlje, pravne stvari. Dakle, dobro, na primjer, ovde šta je? Ukoliko ste pokrenuli, krenuli ste, na primjer, da nešto, neko školovanje, nešto, i onda ste prekinuli, možda ste upisali doktorske studije, pa ste prekinuli sa tim, ovo je pravo vreme da možete da se vratite na te studije. Zatim, u ovom periodu takođe imamo retrogradnu Veneru koja se nalazi u vašoj osmoj kući. Osma kuća, financije, ljubav, nekako kao da će nedostajati možda strasti u vezi. Nešto u tom nekom periodu retrogradne Venere će se možda postaviti takođe neka pitanja, pošto Venera se odnosi na atraktivnost, popularnost, možda uticati na vaše samopouzdanje u određenim situacijama, zatim pitanje vezano za nasljedstvo, pitanje koje se možda odnose na online biznis, izdavanje knjige, neki tako, možda odlaganje nečega do 4. septembra. Ne donosite ishitrene odluke vezano za sve ovo, dakle, odložite ne bilo kakve odluke na period posle 4. septembra. Jupiter je retrogradan od 4. septembra do 30. decembra u vašoj petoj kući. Peta kuća se odnosi na decu, romansu, projekte. Dakle,
kada govorimo o petoj kući, možda, znači romanca, možda niste u braku sa nekim, ali imate nekog partnera i do 30. decembra uočit ćete neke nesuglasice, nešto će se tu dešavati, imajući u vidu da se Jupiter odnosi na putovanje, luksuzni odmor, možda će tu biti nekih upravo nesuglasica oko, na odmoru ili vezano za neko putovanje. Jupiter se odnosi na prihode, možda će biti problema vezano za prihode, možda će neko reći nekoga ti puno trošiš u ovom periodu, vidiš kako su situacija, ti zaista puno trošiš. I tako, u suštini, taj period će trajati do 30. decembra, posle 30. decembra od januara Jupiter u Biku počinje da se kreće direktno i već ćemo se svi nekako drugačije, bolje osjećati. Dragi Arčevi, ovo je bio vaš horoskop za septembar 2023. godine. Ja se nadam da će vam ove smjernice koristiti u septembru 2023. godine. Ukoliko imate bilo kakav komentar, komentarišite ispod videa. I također, ukoliko vam se svidio video, možete ga šerovati na svojim društvenim mrežama. Ja vam želim sve najbolje i vidimo se uskoro u nekom narednom videu. Ćao!